koliko je važno da se bavimo sportom? Puno je važno da se bavimo sportom. A zbog čega? Pa zato što je to zdravo, zato što to je fizička aktivnost, za razvoj je dobro. I reci mi, da li se tebi dopadaju ove novogodišnje igre što su organizovane? Da, dopadaju mi se baš. Šta najviše? Pa najviše ove prepreke i ovo s loptom. Zašto je važno da se bavimo sportom? Da bi bili zdravi. Čekaj, nisam ništa čula. Kaži, važno je da se bavimo sportom, da budemo zdravi, da se družimo i tako. Zašto je važno da se bavimo sportom? Da bi bili zdravi i da bi mogli da se družimo. A šta ti se najviše večeras ovde sviđa? Ovo što ćemo da prelazimo. Ovi poligoni, jel da? Da. Jer bi voljela da ima više ovakvih sadržaja u gradu? Da. Zašto je važno da se bavimo sportom? Da bi se razvijali. I da budemo zdravi, jel tako? Da. Šta se tebi danas ovde najviše dopada? Jel ove prepreke, poligoni? Da. A jel treniraš ti neki sport? Da, fudbal. I koliko dugo treniraš? Nekoliko meseci. Planiraš li da postaneš fudbaler? Da. Koliko se ti dugo baviš fudbalom? 5 meseci. I zašto je važno da se bavimo sportom? Da bi bili zdravi i jaki. Hoćeš li da budeš fudbaler kad porasteš? Hoću. I ko je tebi idol od svih ovih fudbalera? Messi. Šta vi učite u Malcu, genijalci? Matematiku i množenje i deljenje. A danas su organizovane sportske igre, da li se ti baviš nekim sportom? Da, bavim se skijanjem i tenisom. Je li teško to? Nije. A zašto je važno da se bavimo sportom? Pa da bi bili zdravi. Kažite nam o samoj ovoj manifestaciji, koliko je zapravo značajno da deca od najranijeg uzrasta počne da se bave sportom? Pa to je, ja mislim, možda jedna od najznačajnijih stvari u odrastanju dece. Pogotovo sada za ove nove generacije koje su više privržene telefonima i kompjuterima, valjalo bi da ovakvih manifestacija bude što više. Ja se sjećam dok sam bio mlađi, svo svoje slobodno vreme sam provodio na terenu igrajući se. To mi je pomoglo na kraju i da postanem profesionalni košarkaš. Vi ste pružili, da kažemo, pomoć u vidu toga što ste dali ovu halu, je li tako, da se organizuje ova fina manifestacija, pa nam recite više o tome. Pa drago mi je da se jedna ovakva manifestacija održava u sportskoj hali Mladost. Želja nam je, kao što sam rekao u konferenciji za medije, da ovakvih manifestacija, pogotovo tokom novogodišnjih praznika, bude više. Nadam se će narednih godina živjeti neki turnir u malom fudbalu. Ove godine imat ćemo naravno vikende turnir u odbojci za devojčice, tako da mislim da će, da kažem, biti živo narednih godina tokom zimskog perioda u sportskoj hali Mladost u Atlevici. Godišnje igre bez granica.
Podršku nam je pružio grad Čačak i izuzetno veliki da kroz zabavu, edukaciju i sport pojačamo prijateljstva i da ova manifestacija postane sinonim. Svi smo mi pobednici i da nije važno pobediti, već učestvovati. Draga deco, dragi roditelji, dragi naši najmlađi, pre svega, zadovoljstvo mi je što mogu da vas vidim u velikom broju i što ovde u okviru budućih, predstojećih blag dana, nove godine i Božića, možemo malo da osetimo i taj duh detinjstva koji sve treba da nas krasi i koji će nam pomoći kada malo porastemo i suočimo se sa nekim teškim životnim problemima, da ostanemo ljudi i da se trudimo da onu mašku, kreativnost, onu lepotu detinjstva iskoristimo da ih prevaziđemo. Te večeras da pokažete vašu kreativnost, fair play pre svega. Novogodišnje igre bez granica. Ja se nadam da će ovo prerasti u tradiciju, jer mnogo je bitno da sada za ove nove generacije da ih sklonimo malo iz kuće, da ih odvojimo od kompjutera i telefona, da ih dovedemo da se što više druže i razvijaju u normalnu decu i u normalne ljude. Fudbalski klub Metalac. Ekipe iz Čačka. Sportsko udruženje Fit Up. Edukativni centar Malac Genijalac Čačak. Big Ben. Fudbalski klub Harac. Igre organizuju se, kažite nam po koji put, koliko je učesnika, zapravo koji je cilj. Dobroveče, eto, večeras smo se sakupili ovdje svi u velikom broju, svi smo zadovoljni što su se roditelji i deči se odozvali i došli da se pridruže, da pružimo podršku svim našim mališanima, da im poželimo da uspeju, da ostvare rezultate, da se igra, da kroz igru i takmičenje nauče da nije bitno pobediti, već učestvovati kroz igru sa svojim drugarima. Osnovni cilj ove naše manifestacije je, pored toga što deci želimo da pružimo dosta zabave, nezaboravno druženja i to da podignemo svest o značaju fizičke aktivnosti. Jer pored toga što bavljenje rekreativnim sportom utiče na rast i razvoj naših mališana, on utiče na razvoj kognitivnih sposobnosti, jer postoji uska veza između mentalnih i fizičkih sposobnosti. Večeras učestvuje 160 takmičara, 16 ekipa, to su školice iz Milanovca i iz Čačka. Znamo da imaju, da su obezbeđeni i novogodišnji paketići upravo za sve učesnike. Generalni pokrovitelj ove naše manifestacije je kompanija Metalac iz Gornjeg Milanovca. Oni su se pobrinuli za sve naše takmičare, tako da svih 160 takmičara dobija i to te kako bogate novogodišnje paketiće. Naravno, i svi izvođači, učesnici muzičkog dela programa, također imaju, odnosno dobit će novogodišnje paketiće. A tu su se pobrinuli svi ostali naši prijatelji, kao što su Sportski centar Mladost, Kućna muzika, Ćatić kompani, Chip Svej, St. John's Voda Kosjerić i još mnogi drugi. Ja se izvinjam ako sve nisam zapamtila, ima ih dosta i hvala svima, jer bez njihove pomoći, njihove podrške, mi ne bismo uspješno realizovali ovu našu manifestaciju. Da li je u planu nešto za iduću godinu slično ovog tipa, da se svi udružite, da ne bude baš samo za Novu godinu? Da vam kažem, mi evo
kao školica već 2 godine učestvujemo u organizaciji letnjih igara bez granica. Evo, ove godine prvi put, nadam se ne i zadnji, mi želimo da nam ovo postane tradicija. Da ovo od sledeće godine, naravno, imamo i javni konkurs, da će više škola aplicirati, naravno, nadam se da će ovo zaživeti i imati, naravno, podršku od grada Čačka i svih drugih škola. Naravno da je od ovog uzrasta nam je negde baza, ako im u ovom uzrastu negde stvorimo kao naviku, odnosno kao životnu naviku da se bave sportom, onda nemamo brige ni kada budu odrasli, odnosno srednja škola. Koliko je bitno da se bave sportom, jeste sve više, ste svedoci da se sve više ovakvih manifestacija organizuje u gradu Čačku i grad Čačak podržava naravno svaku manifestaciju vezano za sport dece u najranijem uzrastu. Kao što vidite, ovde je preko 16 organizacija dece 7-8 godina i naravno ovog puta je uzela učešće i Centar korektivne gimnastike Sokolana, koji inače nema takmičarski karakter, već razvojni, ali smo se vrlo rado odazvali ovom novogodišnjem turniru i uzeli smo učešće. Naravno, ovde su sva deca pobednici, nema pobednika, svi su došli da se zabavljaju, druže i naravno da dobiju ono što je zaslužio, a to je novogodišnji paketić. Kakvi su planovi za iduću godinu što se tiče školskog sporta i nekih manifestacija? Pa, što se tiče školskog sporta, sve ide po planu kao i svih prethodnih godina. A što se tiče inače sporta u gradu, opredeljeno je 88 miliona dinara za sledeću godinu. U sportu imamo iznenađenja koja ja ne bih sada da vam, obzirom da je još uvek budžetska sednica u toku, ne bih da vam otkrivam, ali svakako da će biti iznenađenja, nadam se, istorijskih događaja za grad Čačak u 2019. godini. I u sve to će da budu uključeni naše najmlađe, tako? Sve što radimo, mogli ste da primetite, uključujemo naše najmlađe, zapravo sve radimo zbog njih. Čak i kada organizujemo radničke sportske igre, negde uvezujemo sa najmlađima, pa nam je negde moto od pravilnog starta do sigurnog cilja. Tako da, nešto što će, pored svih manifestacija, koje će biti nove u narednoj godini, ono što je naravno zadovoljstvo svih nas i svih sugrađana grada Čačka jeste rekonstrukcija atletske staze, odnosno atletskog stadiona koji će se desiti u 2019. godini i sami znamo da od 73. godine ništa nije uloženo u atletsku stazu. Mislim da sugrađani, odnosno građani grada Čačka zaslužuju atletski stadion kakav će dobiti u narednoj godini. 3, 4... Na zvuk pištaljke ćete krenuti.